Ekipa Alo zavirila je na snimanje filma iz serije Kruna, koja predstavlja uzbudljivu muzičku bajku s elementima trilera. Prati život četvoro muzičkih nadarenih vršnjaka koji 80-ih godina beže iz doma za nezbrinutu decu, jer im uprava ne dozvoljava da pevaju i sviraju. Mnogo godina kasnije doći će na prag velike slave i popularnosti, a njihovi zaveti iz detinjstva bit će zaboravljeni. Reditelj Vasilije Nikitović okupio je bogatu glumačku ekipu. Glavna okosnica projekta, muzika bez koje bajka ne bi bila moguća, poverena je u celosti Goranu Bregoviću, koji ima i glumačku ulogu, a debitovaće i njegova ćerka Una Bregović sa ulogom mitskog bića Gamajon. Pre 3 godine ja i Gagi smo seli i rekli, oćemo li Krunu, oćemo, je li tako? Tako je. Pošto sam se ti dve reči rekao. Ovaj projekat je nešto što mi mislimo da treba da uradimo nešto drugačije, nešto kvalitetnije, nešto posebnije. I onda smo smislili jednu divnu priču, jednu bajku sa ovom decom koje su ispred nas i sa odraslim glumcima koji su 30 godina kasnije. I to je jedna priča o uspehu, a uspeh nije nešto što znači da će vam biti dobro. Ušli smo u ovo što je po mom skromnom mišljenju i po mom nekom filmskom obrazovanju jedan od najvećih projekata u zadnjih 50 godina. I to ćemo videti i u ovoj scenografiji i sa glumcima i u priči koju radimo. Da, jako smo se potrudili da deca 30 godina ranije budu deca 30 godina kasnije. Nisam čitao davno ovako nešto duhovito i sve. Ništa, tip kojeg ja treba da iznesem je negde osovina cele priče i zapravo to je neki čovek koji je izdao svoje prijatelje, braću, sestre, zarad svoje ambicije i nekih svojih fiks ideja. Pa ćemo vidjeti kako će to da... Kažem, u procesu smo još uvek stvaramo, pravimo, vidjet ćemo, ali obećavamo da će biti... Ja sam jako zadovoljna što sam ovde, malo sam pod stresom, ali sam dobro. Znači, to je meni prva uloga u filmu i jako sam zadovoljna što radim sa ovom ekipom. Svi su me jako lijepo primili i baš mi je divno uglavnom ovdje. Dolazim sa velikim osmehom, jako je lijepa energija i dosta stvari sam naučila i od drugih glumaca i to mi je jako drago. Vasilije je jedan od retkih reditelja koji me uvek vidi u ulozi negativaca, pa tako i ovaj put. Igram jednu opasnu ženu koja je deo te mašinerije koja dovodi čoveka da pogubi svoju dušu. Ona je PR menadžer. Ja ću za kraj da vam predstavim i ove naše mlade junake koje nismo imali priliku da predstavimo do sad. Tu je Todor Jovanović. Dobar dan. Tu je Vasilije Ćirić i tu je, sad sam Petar... Gavrilo Ivanković jeste i naša legenda beogradska Medži. Dobar dan, ja sam Nikola Vujović, ja sam glumac, imam 40 i nešto godina, šalim se. Vasilije nas je okupio oko jedne divne priče, jedne bajke, kako bih rekao, jedne fantazmagorije koja govori o muzičkoj industriji zapravo. Tako bi bila neka osnovna tema, a zapravo o ljudskoj pohlepi, o usponu, o padu, o ljubavi, o prevari. A sve to začinjeno tom romskom pleh muzikom, koja je mnogo jaka inspiracija. Napravio sam nešto, mislim da u stvari još uvek pravim nešto dosta drugačije od svega što sam radio do sada. Nadam se da ću uspeti u tome svakako. Da, i ja bi isto, to u zadnju repliku si dobro rekao, nisam nikad igrao. Da, ja sam Vuk Kostić. Ja sam glumac. Imam 43 godine, dolazim iz Beograda. I igram muzičar, možda
ne možda, nego prvi put u životu. I ovaj, sviram trubu, igram lika koji se zove Zec. Pa mogu da kažem u svoje ime, da je to malo mi je i dosadilo na oružanje i tako, kurve, droga, čupanje za kosu. I tako, sad tako sviram trubu i uživam i vežbam i tako. Da, šta je ono što vama lično daje slobodu i da li, drugo pitanje, da li mislite da smo kao društvo slobodni? Meni lično daje slobodu mogućnost da se kreativno izražavam, da tu nisam stegnuta ni na koji način. I ovde apsolutno osjećam tu slobodu u saradnji s Vasilijem i sa svim drugim glumcima i u odnosu na scenariju osjećam mogućnost slobode i inače se osjećam i privatno slobodna, a mislim da smo kao društvo jako neslobodni. Kad jedni drugima budemo prepričavali, ej, film je super, a ne ko igra u njemu, onda znamo da smo napravili dobar posao. Mi smo mnogo lutali od početka, ovo je neka, recimo, pa možemo reći neka treća ili četvrta verzija od te prvobitne neke verzije koju smo imali Vasilije i ja. Prvobitna verzija je bila jedna istinita priča koju smo čuli od jednog našeg prijatelja koji inače radi u policiji. I to nas je inspirisalo. Zapravo, negde postojalo je to neka moja želja, a ne samo moja želja, to je bila želja moga tasta, pokojnog, koji je rekao da ja moram da odigram nekog Roma, čergara i tako nekog muzičara romskog. I evo, ja mogu da kažem da ovaj film zapravo posvećujem njemu i Lazi Pujiću, koji je nažalost preminuo od korone pre 2 godine. I evo, to je onda krenula ta priča o tome. Onda smo imali priču na nekoj svečanosti gde je upala policija, pa je tu nastao neki triler, pa smo videli da to nije baš tako nešto, pa smo onda prepravljali to u neki akcioni film, pa smo onda shvatili da nam ne treba ni akcioni film i onda smo najzad došli do ove bajke koja je po meri i meni i Vasiliju najviše nam je to naleglo i zapravo to je naš senzibilitet. Mi jesmo tako malo romantični likovi, imamo te neke poglede na svet romantičarske i bajkovite i ovo jeste kao jedna velika neka bajka. Nemoguće je pobrojati ovoliko glumaca. Dakle, ja verujem samo da su filmovi Sutjeska i Neretva imali ovoliko glumaca. Dobrodošli u Film Kruna.